Bog krivica. Bog žavica. Daj mi reci, di si ti do sad? Kako to misliš? Pa kaj ne vidiš da sam tu, ne? Pa vidim da si tu. A jel ti znaš koliko je sati? Ha? Gle, nemam pojma, gle, ne nosim sat. Pa kaj hoćeš reći da kasnim? Pa ne nosim ni ja sat. Ali znam dobro da kasniš. A kak znaš? A kak znam? Odokativno, po suncu. E. Znaš kaj ti reći, stvarno izgledamo ono, ko strašila. Ma da. Znaš kaj, ja se prestrašim tebe, ovako, kad te vidim, ne? Mene, pa sebe pogledaj u ogledalo pa buš opal u komu. Ma nemoj. Ma ne. Znaš ti kaj sam ja bio, ja sam bio mister razreda. Ma bio si ti, moj mister. Ne, da. Ti kaj kasniš. Ništa. Kaj? Idemo pod hitno se bacit pod kosilicu. Ajde. Znaš kaj, ajmo. Pa Ribica, pogledaj kaj piše, ne? Vraćam se odmah. Je, to ti je relativni pojam. Pa znam, ne? A ko zna kam je otišao? Pa kao, da, možda nekud na šišanje. E, da. Stari, gledaj, ključ je u vratima. Gledaj, otključano je. Pa znam, pa je. A kaj misliš da zaključamo? Ma ne, pa naravno da ne. Najbolje je da uđemo unutra, znaš? I mislim da ne stojimo tu pred vratima, jer... Jer previše smo sumnjivi, znaš, još nekom pomisli da provaljujemo. Kuži. E, žabica, idem ja prvi. Odje, ti mi samo čuvaj leđa. Može, imaš povjerenja u mene. Dobro, tu smo. Žabica, nema nikoga. Ne. Vidi, pregaće su tu i ja ti predlažem na brzaka, prije nego se on vrati, da se mi lepo ošišamo. Bro! Ej, to! Uzmi pregaće, čekaj! Znaš kaj, najbolje da se ošišamo tak, ti mene, a ja tebe. Ma normalno, daj oblači! Samo na brzaka! E, čuj, Ribica! Ha? Gle, kad buš me... Šišal, ono, kad uzmeš škare, ali buš onak lepo moderno pošišal, ne? Ko ovi kaj su u novinama, razmeš? No, na nulericu, onak fino. To. E, a ti mene fino, ono... Na kahlicu. E, to, na kahlu. Dobar dan, možemo? Kaj možemo? HSLS. Domovinski preokret. Kaj? Kajgana. Kakva Kajgana? Julija Kalmana, juče sam vas zvala sa frizuru. Zvučali ste mlađe prek telefona. Je, to si sigurno s menom razgovarali, ne? Okej, svejedno. Trebamo frizuru, ono top topova. Imamo najvažniji sastanak ikad. Ono ikad. Možete sad na pranje kose, ali oba dvije, imamo samo jedan ovaj... Lavor, ne? Ne. Samo vrhove cvikamo. Pa dobro, pa kaj je ovo? Pa bilo je otključano, ne? Nisi se odmah vratili, onda smo malo pomogli, e. Meni je ovo top. Top topova.